Dobar dan, Počinju Boje grada na televiziji Pi kanal, ja sam Irena Lazarević. Ponedeljak je prvi radni dan u ovoj sedmici, 28. novembar i danas počinje Božićni post. Kao što sam naziv kaže, trajaće do Božića, 7. januara, dakle 6 nedelja, odnosno 40 dana Božićni post traje. Pored ovoga pričat ćemo i o 47. pirotskom zborniku i tim povodom u gost nam dolazi urednik Goran Nikolić, ali nam u gost dolazi i Nataša Branković, direktorka osnovne škole Dušan Radović, s obzirom na to da škola sutra obeležava 58 godina postojanja i rada i različite aktivnosti povodom dana škole su organizovane i organizuju se, a centralna manifestacija bit će sutra, odnosno svečana akademija u sali Doma kulture Pirot od 18 sati. Pričat ćemo još i o 16 dana, odnosno globalna kampanja pod nazivom 16 dana aktivizma u borbi protiv rodno zasnovanog nasilja i tim povodom prošlog petka u svečanoj sali Gradske uprave Pirot prikazan je dokumentarni film pod nazivom Ne tiče me se, tiče se svih nas, a organizaciji Udruženja žena LAV. Naravno, pričat ćemo i o sportu, s obzirom na to da je iza nas vikend. Mnogo razloga da i ovog puta ostanete uz naš program. Muzika, pa krećemo redom. Osnovna škola Dušan Radović obeležava 58 godina postojanja i rada i tim povodom sa nama je direktorka škole Nataša Branković. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Srećan dan škole. Hvala. 58 godina nije malo. Vi radite kao direktorka već nekoliko godina, sa uspehom to pokazuju brojni rezultati kako vaših učenika tako i nastavnika. Obeležavanje dana škole počelo je kao i ranije godina, mnogo ranije. Šta je sve odrađeno, a šta planirate danas i sutra? Znamo da je svečana akademija u 19 sati sutra u svečanoj sali, odnosno u sali Doma kulture. Pa jeste, kao i svake godine, potrebno je malo više vremena da se sve to organizuje i da bude kako treba. Nažalost, unazad nekoliko godina korona nas je sprečila da organizujemo i da obeležimo dan škole na način kao što smo radili ranije i srećna sam što ove godine možemo, eto, isto kao i ranijih godina, da obeležimo dan škole u prostorijama škole i na svečan način. Mi smo sa organizacijom počeli dosta ranije. Prošle nedelje su učenici radili radove na temu Dušan Radović kroz pesmu i priču, jer ove godine je 100 godina od rođenja našeg poznatog pesnika Dušana Radovića. Ovo je 58. rođendan škole. Ovog ponedeljka, odnosno danas, imamo dve aktivnosti. Imamo otvaranje IT kabineta od 18 časova i od 19 časova imamo književno veče. U okviru otvaranja IT kabineta ćemo raditi promociju, odnosno prikazat ćemo film vezan za osnovno funkcionalno obrazovanje odraslih, gde će moći oni koji prisustvuju da vide šta smo sve mi to radili, da to organizujemo i šta radimo u vezi osnovnog funkcionalnog obrazovanja odraslih, a ujedno to povezujemo sa IT tehnologijom. Takođe će Đački parlament sa svojim koordinatorima prikazati na koji način može QR kodovi da se koriste u nastavi i u praktičnom životu vidimo da sve više umesto menija imamo QR kod u našim restoranima i bit će jedna zanimljiva aktivnost. Posle toga, od 19 časova je književno veče. Na toj književnoj večeri će biti nagrađeni učenici koji imaju najbolje literarne i likovne radove. Od likovnih radova će biti, odnosno napravljena je već izložba, a literarne radove će čitati učenici. Tako, to su aktivnosti za današnji dan. A sutra
je od 17 časova generalna proba kojoj će prisustvovati učenici od 1. do 7. razreda, a od 19 časova je svečana akademija gde pozivam sve zainteresovane građane, gosti će prisustvovati, roditelji, učenici 8. razreda, zaposleni, tako da, eto, to je to. Šta ste pripremili, odnosno šta su učenici od 1. do 7. razreda sa svojim učiteljima i nastavnicima pripremili u okviru priredbe? Priredbu priprema nastavnica srpskog jezika i književnosti Jasmina Nikolić, tako da je ona odgovorno lice za priredbu, a učestvuju, koliko sam videla, učenici od 1. do 8. razreda. U sve ove aktivnosti su uključeni i naši učenici iz izdvojenih škola u Staničenju, Temskoj i Crnoklištu, tako da, eto, biće naporno, ali lepo. Ipak svi učenici, rekli ste mi, do 7. razreda, ali učestvuju i osmaci, ali tako? Ne, učenici od 1. do 7. razreda dolaze na generalnu probu, oni koji ne učestvuju. Dobro, ali bogat jedan program. Da, jeste. Inače, škola je osnovana 1964. godine, menjala je naziv, je li tako, i mnogo toga je za ovih skoro 60 godina se promenilo. Škola je promenila naziv, ali datum za dan škole nije, jer je Dušan Radović rođen 29. novembra, tako da je dan škole ostao istog datuma. Moram da se pohvalim, u okviru nastave u prošloj godini smo imali dosta aktivnosti, dosta smo se trudili, bili smo uspešni u projektu Škola novca za osnovca, prezentovali smo školu u Beogradu pri ministarstvu i ove školske godine smo u projektu Obogaćen jednosmenski rad u izdvojenoj školi u Temskoj. Takođe smo u projektu Finansijska pismenost ove školske godine. Ministar je obišao našu školu, bio je zadovoljan onim što je čuo i video. Imali smo dosta investicija, škola je dobro opremljena, Ministarstvo prosvete je u okviru projekta dodelilo školi znatna sredstva, oko 3,5 miliona, tako da smo imali molerske radove. Takođe smo konkurisali pri Ministarstvu pravde i tu smo dobili određena sredstva za računarsku opremu. Dobili smo od Ministarstva prosvete laptopove, oko 40-ak, i zahvaljujući tim laptopovima smo i napravili ovaj IT kabinet, a pored njega imamo još dva računarska kabineta. Što se tiče opremljenosti i naše seoske škole, odnosno izdvojena odeljenja, ne zaostaju za matičnom školom što se tiče svih uslova za rad i eto, možemo da kažemo da smo zadovoljni što se tiče i opremanja i nastave i da nam je ova školska godina bila uspešna i što se tiče uspeha učenika na takmičenjima i uopšte. Dobro, sada govorimo o ovoj kalendarskoj godini, s obzirom na to da se ona završava, školska godina vam je bukvalno za prošlu školsku godinu. Aha, krenula. Koji su planovi za sledeću godinu, odnosno eto, to je školska 2022-2023. godina? Pa mi uvek pratimo novine i mi uvek imamo nešto novo. Mi smo dobili verifikaciju pripremnog predškolskog programa, tako da ćemo ga naredne godine organizovati. Nadam se da će obrazovanje odraslih biti još masovnije. Znate da smo ove godine duplirali grupe, imamo 100-tinak polaznika koji su izuzetno motivisani, uključeni su u svaku aktivnost koju škola organizuje, pa i sad za dan škole. I moram da ih pohvalim, i njih, i na hrabrosti, i sve nastavnike koje rade sa njima. Tako da imamo sve verifikacije koje može imati jedna osnovna škola. Imamo dve grupe produženog boravka, imamo obogaćen jednosmenski rad i mogu da kažem da sam zadovoljna, treba tako da nastavi škola i nadam se da ćemo učestvovati još u mnogo projekata, a što se tiče investicija, u planu nam je rekonstrukcija fasade. To je ono što je ostalo. Pa imaš dosta toga, ono uvek ima, ali, ovo prioritet. Ali to je sad, eto, cilj.
A što se tiče, pomenuli ste malo čas i istorena odeljenja, da li je i tamo sve završeno ili ipak postoji tamo nešto što nedostaje? Pa i tamo mi uvek gledamo da balansiramo, znači i tamo će se uraditi ono što treba da se uradi od investicija ili ulaganja, ali kažem vam, imaju idealne uslove za rad, ne zaostaju ništa za matičnom školom. Pa kada planirate uređenje fasade? Mi moramo da pišemo projekat, pa ako nam odobre projekat, znači to nije proces od danas za sutra, to je dugotrajan proces, možda ćemo tek znati novembra meseca naredne kalendarske godine da li nam je prošao projekat. To ima još mnogo vremena. Imaš mnogo vremena. Koliko učenika imate u produženom boravku? U produženom boravku imamo dve grupe, znači imamo 60-ak učenika. Uh-huh. Da. A koliko učenika u školi, u centralnoj školi, ali i u istorijom odeljenju? Oko 450 učenika. Sve ukupno. Da. Mogu da vam kažem da je, s obzirom na tendenciju da se smanjio broj dece, mi smo zadovoljni. Ove godine koliko ste prvaka upisali? Upisali smo onoliko koliko je prvaka izašlo. A to je broj? To je za dva odeljenja. Broj koji je potreban da se upišu dva odeljenja. Ovom prilikom želim da se zahvalim, znači, gradskoj upravi, koja nam je uvek izašla u susret, koja nam je prvi saradnik za bilo šta, da li su investicije, da li bilo koja potreba da postoji u školi, školskoj upravi, Ministarstvu prosvete i još mnogim institucijama u gradu i šire, koje su naši saradnici, takođe roditeljima koji su naši partneri. Oni će biti i večeras i bit će sutra na akademiji i učestvuju svako na svoj način u aktivnostima škole. Da, i to pokazuje na početku kada sam vas i najavljivali, kada smo rekli da danas obeležavate, u stvari sutra obeležavate, ali već i nekoliko dana dan škole, da su učenici izvanredni, to pokazuju njihovi rezultati na različitim takmičenjima, a pre svega republički. Jeste, imali smo dosta učenika koje su učestvovali na republičkim takmičenjima. Verovatno se već sada i pripremaju za sledeću godinu, pa, za početak godine. Krenuće, već su krenule pripreme, eto to je novina za završni ispit. Znači, završni ispit će se sada naredne školske godine organizovati na drugačiji način, jer osmaci biraju jedan predmet u okviru kombinovanog testa koji će polagati, srpski, matematika i jedan od onih pet koji se nude. I postoje rokovi, znači sad do 30. treba da se uloguju. Mi smo sve to organizovali na ovu škole, kao i sve škole u Srbiji što imaju obavezu da to urade i da se opredele za predmet koji će polagati. Dobro, da bi imali vremena. Da, već se krenulo sa aktivnostima za završni ispit za narednu školsku godinu. Ima puno posla. Ima, kao i uvek. Vidimo se večeras, a onda i sutra na akademiji. Hvala i vama medijima, uvek ste bili prisutni na našim važnim dešavanjima i ovom prilikom želim da čestitam Dan škole svim učenicima, roditeljima i zaposlenima u školi Duša Radović. A vama hvala na gostovanju i razgovor. Hvala. Sedmo izdanje Pirotskog zbornika je izašlo i tim povodom sa nama je urednik Goran Nikolić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. Dakle, u izdanju Narodne biblioteke 47. po redu Pirotski zbornik, jedna značajna knjiga, ako znamo da je jedini naučni časopis u Pirotskom okrugu. Ove godine iz kojih oblasti, šta ćemo u stvari moći da čitamo? Pirotski zbornik, kao što je poznato, objavljuje radove iz svih oblasti prirodnih i društvenih nauka, naravno oni koji su ove godine pristigli u naše uredništvo, i autori su iz raznih sredina, dakle to nisu Pirotčani uvek, obaveza da tema bude pirotska ili vezana za Pirotski okrug, a autori mogu da budu i ljudi sa strane, mogu da budu iz drugih zemalja, nije to nikakva, to ne postoji ograničenje. Dakle, dva koautora, Žarko Veljković iz Beograda iz Srpskog naučnog centra i Ljubiša Veljković iz Kruševačkog muzeja,
su pisali o toponimu Berakela, to je nekakav starinski naziv za krupac, a na osnovu jednog arheološkog nalaza u blizini Krupca, jedne ploče, koja je na starogrčkom, i to su i prezentovali u tom svom radu. Miroslav Šljivić, koji je radnik muzeja u Aleksandrovcu Župskom, objavio rad o saradnji Dragoljuba Jovanovića, našeg poznatog piroćanca, političara, predradnog i naučnika, sa Vlatkom Mačekom, istaknutim političarem iz stare Jugoslavije. Zatim Miša Anđelković, naš piroćanac, je pisao spomenicima palim borcima u istočnom delu naše opštine. Bojana Damjanović, koja je Nišlik, ali studira u Helsinkiju, tamo je postdiplomac, je pisala o nekim zamenicama u Lužničkom govoru. Zatim Jelena Sazarović, koja je piroćanka, ali je postdiplomac na Geografsko-geološkom fakultetu, je pisala o promjeni padavina i režima padavina u našem kraju, u Gornjem Ponišavlju. Marija Marković sa Prirodno-matematičkog fakulteta, njena koautorski tim, gde ima i ljudi sa Instituta za lekovito bilje, su pisali o etnofarmakološkoj upotrebi čička. Dejan Krstić iz Zaječara je pisao o identitetu ljudi prirodskog kraja, gde je koristio materijale svoje neobljavljene doktorske disertacije, koje je jedno obimno istraživanje sa velikim brojem kazivača, to je samo deo disertacije. I ja sam pisao o nekim događajima, odnosno potiskivanju saznanja o pirotskim prilikama posle Srpsko-Bugarskog rata 1885. godine. Koliko je ukupno? Osam je radova. A osam je radova. Da li ima nekih novina, odnosno na ranijih godina? Ono što smatramo novinom u samoj pripremi zbornika, to je, osetilo se da nekako sada već lakše se javljaju novi autori. Dakle, što je odlično. Tako je, bez nekog našeg pritiska, navaljivanja, dakle, ljudi koji nismo ni poznavali, uočili su Pirotski zbornik. Pirotski zbornik je dostupan na internetu, upravo ovo objavljivanje još uvek, objavljivanje elektronsko, štampano izdanje još u štampari, nije još ni uređeno, bit će naravno u decembru. Dakle, verovatno zbog te elektronske dostupnosti zbornika, a verovatno i zbog nekog njegovog, da kažem, ID rejtinga, kvaliteta, ljudi se opredeljuju da se jave i ponude svoj rukopis, iako nas ne poznaju uopšte, nisu ni priučanci neki, i to je jako dobro. To ne znači da sad autori koji su do sada objavljivali da neće objavljivati, jednostavno ove godine nisu imali spreman rukopis ili su radili, bavili su se nekim drugim stvarima u svojim istraživanjima. Možda sledeće godine. Tako je. I to je, mislim, nešto što mi sada nekako najviše upalo u oči. Da, i kako ste mi rekli kad smo se pripremili za razgovor, da je nekako ove godine sa lakoćom to urađeno. Tako je, da. Kako se to kaže u svakodnevnom govoru, pa da upotrebim ja tu reč, znači nismo nikoga vukli za rukav da napiše rad, jer kad nekoga nešto mnogo moliš, pa on nešto ne uradi baš perfektno, a ti mu to staviš kao prinudu, on može i da, recimo, da se naljuti, što je eto, deo života. Ovde nije bilo tako, i eto, mislim da je to, mi se čini, kao najznačajnija karakteristika priprema ovog zbornika. Ali dobro, i evo, i različite su teme, što je isto vrlo interesantno. Da, da. Naravno, to uvijek zavisi od toga šta se ponudi. Znači, mi ne tražimo unapred da se na neku temu napiše rad. Jer ako neki autor možda nema inspiraciju za neku temu, nema interesovanja za neku temu, čak i ako ima možda neko preznanje, onda bi takav neki rad, ako je baš zahtevan da se pošto pot uradi, možda ne bi bio na nivou, čak i ako te čovjek ima kapaciteta, jer nije njegovo sfera interesovanja. Dakle, ne namećete teme. Ne. E sad, uvek nam je drago da su teme raznovrsne. I eventualno, gde bi mogli da stavimo primjedbu, da se možda neka tema manje obrađuje. Da, da. Ili pak da eventualno, to se reći dešava, da se previše obrađuje. Ali, uglavnom, i sami autori osjete da možda, ako se više puta javljaju u zborniku, da i oni sami treba nešto da promene, da osveže u tom temonskom delu. Naravno, u metodološkom već drugačije, on treba da se nadograđuje, svaki autor, ali u ovom delu prija to osveženje, mislim da ga sad ima.
Dobro, ali godinu dana nije ni, ni tako veliki period da se sve to napiše. Tako je, tako je. Radi se o tome da kod istraživanja, barem onako kako mi to postavljamo, to treba bude nešto novo. Dakle, nije prihvatljivo i mi ne prihvatamo mm-hmm. radove, to autori znaju i ne javljaju se mm-hmm. s takvim radovima, koji su samo prepričavanje drugih radova. Ja koristim izraz reciklaža. Da. Dakle, to ne može da bude reciklaža niti njegovih sobstvenih radova, niti radova drugih autora. Autor treba da u uvodu ukratko prepriča ko je do tada tu temu obrađivo. To je čak i potrebno. To je deo načina rada i izrade naučnih radova. Ne treba preskakati one koji su tu temu već obrađivali. E, onda se i lakše vidi šta je tvoj doprinos u obradi te teme. Šta ti to novo dodaješ što drugi nisu obradili. Započeli su i istraživanje nečega se nikad ne završava. Uvijek nešto se javlja, nešto novo, neki novi izvori, nezavisno od toga da li su to prirodne ili društvene nauke, tako da u stvari istraživanja nema kraja, samo se približava, da kažem, nekakvo istini i tako. 47. Zaista za svaku pohvalu. Evo, kada smo se prisjećali, ranije godina bila ideja da dva izađu u jednoj godini, ali... Evo, da sada neka bude ovako, da ojače i ovaj zborek. Ranije godina, u stvari, evo, prethodne godine su dešavale neke stvari koje su remetile istraživanje, pre svega COVID. Dakle, ja sam bio zadovoljan što smo prošle dve godine, kada je COVID bio baš ovako veliki remetilački faktor u svemu i svačemu, ipak izdali zbornike, brojeve. Bez prekida, da. Jer je COVID remetio istraživanja, dakle, ljudi nisu mogli da idu na teren. Bilo da je to putovanje, ne znam, na neku planinu, ako je to oblast prirodnih nauka, bilo odlazak u arhiv ili biblioteku ili muzej, ako je to oblast društvenih nauka. Dakle, sude prepreka bio COVID, ograničenja, ne samo stavljaju maske, nego čak i nije se ni radilo u jednom periodu. Da. Tako da je dobro što su izgurali to kao godišnjak u ovom periodu. Ipak su se snalazili. Tako da, eto, kada se sve stabilizuje, nadam se, u budućnosti mora se razmišljati o toj varijanti da budu dva u toku godine. Dobro, već pretpostavljam da radite i na sledećem. Naravno, naravno, i dobro je da se autori sada javljaju da možda najave teme i da onda, eto, to možda u ovom zimskom periodu, naročito kada je smanjene su mogućnosti istraživanja, naročito terenskih, da se bace na posao pa da pišu nove radove. A i lepo je to što se javljaju i mladi saradnici. Tako je, i mladi saradnici se javljaju i eto, dakle, da imamo tu jednu raznovrsnost tematsku, generacijsku i raznovrsnost u svakom pogledu. Tematsku, naravno. Dobro, čekamo, dakle, za nekih 15-20 dana i da možemo da listamo, što je nekako mnogo značajnije nego da čitamo ovako elektronski. Da, možda je utisak malo jači, prijatniji. Jeste. I da osjetimo miris. Tako je, miris knjige, da. Pa biće, znači, u decembru će biti to štampano izdanje. Hvala vam na gostovanje i razgovor. Hvala vama. Počeo je šestonedeljni božićni post kojim se vernici Srpske pravoslavne i Ruske pravoslavne crkve kao i Jerusalimska patrijaršija i Sveta Gora pripremaju za praznovanje rođenja Isusa Hrista. Post je prvi korak na putu spasenja, važan za duhovni i telesni život, vreme kada se pronalazi mera u svemu. Trebalo bi da nauči čoveka suzdržavanju ne samo od masne hrane, već i od svega što udaljava od Boga zlobe, uvreda, besa, nedoličnog ponašanja. Veruje se da je božićni post uveden još u 4. veku, dok je puno trajanje od 40 dana dobio u 12. veku. A projekcijom dokumentarnog filma Ne tiče me se, tiče se svih nas na Svetski dan borbe protiv nasilja nad ženama, udruženja žena LAV, započelo je aktivnosti u okviru globalne kampanje 16 dana aktivizma u borbi protiv rodno zasnovanog nasilja. Promocija filma koja je istovremeno organizovana u svim gradovima u kojima se kampanja sprovodi pod pokroviteljstvom ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu, prisustvovali su predstavnici institucija
institucija, organizacija civilnog društva i građani. I o tome govorimo u nastavku. Koncipiran tako da je prosto nasilje nad ženama sagledano sa svih aspekata. Od toga kroz šta sve žene prolaze, na koje situacije nailaze tokom nasilja, ali pre svega je fokusiran na to kako građani, odnosno kako mi kao obični građani, prolaznici, reagujemo kada imamo saznanje o nasilju. Prosto su neke scene napravljene tako da deluje kao da je stvarno i da su ljudi na ulicama doživljavali nasilje. Naravno, to je bilo za potrebe filma, nije bilo realno, ali je zapanjujući podatak da je većina građana prolazila pored situacije takve, gledala nasilje, sklanjala se, okretala glavu ili prosto bila zaokupirana svojim nekim problemima, a da je malo ko, veoma su retki, da kažem izuzeci su oni koji su reagovali, zvali policiju, obraćali se nadležnim institucijama. I prosto je to negde i cela ideja ove kampanje, da mi kao građani moramo da preduzmemo nešto, da ako imamo saznanje o nečemu, da moramo da reagujemo, jer okretanje glave od bilo kakvog problema, nereagovanje, dovodi samo do još većeg problema. Mnogi od nas su skloni da prijave komšiju kada glasno pusti muziku, ali će malo ko prijaviti ako čuje da neko maltretira nekoga u komšiluku i da neko prolazi kroz nasilje. Mi smo čitave ove godine, na žalost ili na sreću, kako god da kažem, radili upravo na podizanju svesti javnosti o nasilju nad ženama, uopšte o nasilju, ali sa posebnim akcentom, opet kažem, nad ženama, i ove godine smo bili fokusirani na žene sa sela. Tako da smo obišli, Boga mi, desetak sela, ovih bliže gde ima naravno još ljudi da žive, gde ima više ljudi, više žena. Mi smo pošli sa saznanjem da tamo ima nasilja, da se događa, da još uvek su na snazi neki tradicionalni modeli ponašanja, jel tako? Ali nismo verovali da je to u toj meri. Tako da smo bili malo neprijatno iznenađeni pričama koje smo čuli u selima. Na žalost ili na sreću, znači, više bih rekla na žalost, svi su svesni toga da to postoji, svi znaju nekoga koji je u nasilju, znači iz svog okruženja, a niko ne zna šta da radi. Obično kažu pustite to, nas se to ne tiče, ne želimo da se raspravljamo sa komšijama, sa njihovom decom, sa njihovim muževima, to će verovatno da se odrazi na nas posle, bit ćemo mi onda žrtve nasilja tih istih nasilnika. Tako da smo pokušavali da im na neki način damo smernice kako i na koji način da im ukažemo da moraju da to prijave i kome da prijave i da ne moraju da budu, znači, kako da kažem, da ne moraju da se identifikuju, jednostavno mogu anonimno da prijave, tako da mislim da smo napravili neki pomak, sad ćemo ovim projektom opet obići, da kažem, i ta ista sela i možda će tu biti neke nove žene, neke nove priče. Što sam htjela da kažem, nedavno sam bila u situaciji da ispričam sva naša iskustva koja smo doživjeli, znači sve ono što smo čuli u tim selima, i neko od kolega je to, tu neku našu priču na neki način malo zloupotrebio i to je došlo do tabloida i tabloidi su objavili tu priču koju ja njima nisam rekla, ali su se mnoga deca, nažalost, prepoznali u toj priči da vrše nasilje nad svojim roditeljima na neki način. Tako da nije loše, znači stalno i mediji i mi i svi zajedno, jedino svi zajedno, evo i ovo večeras okupljanje je da na neki način svi zajedno napravimo neki korak da pomognemo i žrtvama nasilja, ali da osvestimo i one koji znaju da nasilje postoji, da pomognu ljudima koji su u nasilju. Mi se radujemo što na neki način možemo da damo doprinos
U celoj ovoj priči koja je globalni problem, ali i tekako ima nasilja i na našim prostorima, mi smo već, podatak koji je nedavno objavljen pre par dana, Pirot je već prevazišao prošlogodišnji nivo kada je nasilje, porodično nasilje u pitanju i mi sada, mesec i po dana, praktično pre kraja godine, imamo 10 prijavljenih slučajeva više nego cele prošle godine. Ovo je itekako značajna kampanja. Mi ćemo na neki način pokušati da ukažemo, da podižemo svest građana, da ukažemo na ovu pojavu, na oblike nasilja, ali i na način na koji žene mogu da se zaštite, pre svega kažem žene, jer u najvećem broju slučajeva žrtve nasilja su žene, na koji način mogu da se zaštite, kome da se obrate. Mnoge žene ne znaju da je prijavljivanje nasilja može biti i anonimno, da je obaveza zakonska svakoga koji ima bilo kakvo saznanje o nasilju, da mora da prijavi to. Prema tome, to su neke stvari na koje ćemo mi ukazivati tokom kampanje. A u kampanji će učestvovati, pored predstavnika Centra za socijalni rad, i predstavnici lokalne samouprave i nacionalne službe za zapošljavanje, tako da želimo da na jedan sveobuhvatan način ukažemo ženama koja su njihova prava, ali sa aspekta rodno zasnovanog nasilja. Festivalski deo Minimaxi Lige za decu nastavljen je u Balon hali kod Mlekarske škole. Odigrane su utakmice između škole futbala Libero i futbalskog kluba i ŽFK Radnički 2013. i 2014. godište. Narednog vikenda igra se novo kolo za ostale generacije. Na ovogodišnjem takmičenju učestvovaće više od 150 dece iz klubova u Pirotskom okrugu. Miloš Nikolić, direktor Minimaxi Lige, kaže da je rezultat u drugom planu, a da je najvažnije druženje uz fair play igru, što potvrđuju sloganom "Igraj fudbal, budi srećan". A u Ravnom Gaju, pored Kragujevca, proteklog vikenda odigrano je takmičenje Prve lige Centralne Srbije u šahu za žene. Od 6 prijavljenih ekipa pojavile su 4 koje su odigrale turnir u 3 kola po Bergerovom sistemu, odnosno svaka sa svakom. Pobeda je pripala Pirotskom šah klubu Čast i Slava, koji je ubedljivo slavio u sva 3 meča. A u 8. kolu druge muške lige košarkaši Pirota poraženi su u subotu u hali Kej od ekipe Žitko Basket rezultatom 79-86. Po četvrtinama rezultat je bio 7-22, 29-14, 22-21, 11-29. U narednom kolu košarkaši Pirota gostuju ekipi Borac. Čestitke ekipi Žitka na zasluženoj pobedi. To što smo mi vodili i već računali da smo dobili utakmicu, na kraju nam se obilo glavu. 29-11 je zadnja četvrtina, to je kući realno, ne možemo da pobedimo nikoga, nažalost, i nekih, koliko znam, 30 skokova više, ispada da su oni na kraju nešto više želeli, ali zadnje 4 minuta su odvela utakmicu na njihovu stranu. Mi nismo odgovorili adekvatno, krivice i delom i moja u velikoj meri u stvari, ali šta da radim, košarka je čudo, probat ćemo da se pripremimo za sledeću. Definitivno oni su pojačali ekipu, to je nešto što očekuje i nas, tako da očekujemo nastavak ozbiljne utakmice. Idu svaka, ja sam i u najavi rekao da je i ova utakmica jedna selektivna, borit ćemo se, dobiti Zemun, u Zemunu je podvig, ali o tom potom, idemo korak po korak, morat ćemo da se podignemo, nikome nije prijatno, slačionica je tiha, održali smo već jedan sastanak, ali na neki način je nam se vraća, to sam rekao i igračima, mi smo proveli neki period bez adekvatnog treninga. Igrali smo dok smo bili sveži u naletu i sada smo tih, eto, do zadnje 4 minuta držali. Realno, još jednom čestitke ekipi Žitka, moja ekipa je dala trenutni maksimum, imamo svojih problema, rešit ćemo ih. Jako je teško kad se kući izgubi utakmica, pogotovo posle
mogu slobodno reći, dobrog prvog poluvremena, da smo pokazali taj neki visok nivo energije i u napadu i u odbrani. Treću četvrtinu smo, da kažem, preživjeli, vodili smo 11 razlike, međutim u četvrtoj četvrtini smo jako pali i psihički, fizički. Momci su nas nadskočili, mnogo su fizički dominantni u nas u tom segmentu igre. Mi imamo već kroz nekoliko kola taj problem sa tim defanzivnim skokom, sa građanjem. Ekipa koja se nije predala ni jednog trenutka, pokazali su da zaslužuju da igraju taj play-off, kako da ga nazovemo. Iako su mi njih tamo dobili početkom oktobra, od toga je prošlo više od 2,5 mjeseca, oni momci su pokazali visok nivo koncentracije u četvrtoj četvrtini, nametnuli su svoj neki ritam, svoju neku igru, mi se o tome nismo snašli. Definitivno se pokazuje da nam fali još neki igrač, sa samo 7-8 igrača ne može da se iznese celo prvenstvo. Ekipe su i nas skautirale, vide odakle kreće to sve kod nas. Međutim, mi moramo večeras da sednemo, da odmorimo i da od sutra već svako razmisli i da krene prvo od sebe, pa od ponedeljka da sednemo, da razgovaramo, da se okrenemo treningu i da gledamo već tu utakmicu protiv borca u Zemunu kojima gostujemo sljedeći vikend. Dugo još uvijek prvenstvo, mi još uvijek planiramo taj play-off, ništa još nije gotovo, samo treba da ne dozvolimo da gubimo utakmice kući, to je neki cilj. Iako sam ja jedan od najiskusniji, uz mene i Dušan i Miloš i Vuk Miladinović, mi smo od krvi i mesa i ja mogu da krenem od sebe da sam jako loš odigrao četvrtu četvrtinu. Neke stvari koje sad vraćam film, znam da sam mogao bolje da uradim, ali to je trenutak, glava, mozak, umorno, sve. Međutim, kao što sam rekao večeras, da se odmori od sutra, već da svako da krene od sebe, da se restartujemo, što bih rekao, od ponedjeljka se okrenemo treningu i idemo dalje, nema predaje, šta, bože moj, poraz je sastavni deo sporta, to je košarka, lopta je okrugla. Pre svega želio bih se zahvalim ekipi Pirota na fer i korektnoj igri, stvarno je to jedna fantastična ekipa, smatram da sam možda najiskusnijim igračima što se tiče ovo što je igranje u B-ligi i u KLS-u. Moji momci su nas bili od pada do uspona, do pada, pa konačno do uspona, što je najbitnije. Jesam bio besan, nismo ispoštovali uopšte najbitniji taj detalj gde naša, moja ekipa, Žitka, mlada ekipa, možda najmlađa u ligi, mora da u svakom momentu da bude najagresivnija na terenu. Mi nismo bili ni dovoljno agresivni, ni dovoljno u fokusu za ovu utakmicu u prvom poluvremenu. U drugom poluvremenu smo promenili malo nešto u odbrani, igrači su počeli da trče, što jeste naša najbolja odlika, i druga stvar koju ću reći je 56 skokova ekipe, što je stvarno, ne dešava se prvi put ove sezone, i mislim da sad na taj način možemo, dokazali smo čak da možemo dobijemo i najbolju ekipu u ovoj našoj grupi u gostima. B liga je dosta nezgodna što se svega toga tiče. Ja prvo želim da kažem, Edin Vesković je stvarno danas vuko i on je bio u prvom poluvremenu neprepoznatljiv. Očekivao sam da će drugo poluvreme odigrati bolje. Ja moram da kažem, drugo ime i sigurno najveći profesionalac s kojim sam ja u svojoj karijeri do sada radio trenersku, koja nije nešto pretjerano duga, Bogdan Riznić. Bogdan Riznić je dve nedelje imao problem sa leđima, odradio ove nedelje dva treninga, na svoje insistiranje pod lekovima je danas igrao, izno je pored naravno fantastičnog Edina koji je najveći takmičar, to je nevjerojatno kakav je momak takmičar. Izneli su njih dvojica uz ove mlade momke kojeg sam do sad hvalio, samo bi pomenuo i Pavla Stepanovića koji je danas bio fantastičan. Ostali momci moraju da nastave tako, nas čeka jako, jako teška utakmica na našem terenu protiv Radničkog, jako bitna da nastavimo pobjednički taj niz i da obezbedimo onaj naš prvi cilj, to je play-off. I ja mislim da taj play-off mnogo veliki i u ovom momentu za nas. Tako da, hoću reći da, Balša Pavićević pojačanje od pre 3 dana, uklopio se u ekipu, momak je danas imao pretjerano veliku želju, napravio 5 ličnih, mislim da su ti njegovih 5 ličnih jako bitnih i jako veliki doprinos ovoj pobedi.
Mislim da smo najmlađa ekipa, neću pominjem ove druge momke da se ne bi, zato što ih stalno pominjem, da ne bi se oni malo, vrlo lako oni polete, treba da nastave putem kojim idu i mislim da će to biti sve kako treba. Ja čestito bi prvo stvarno Pirotu na fair igri, uvek su dobri domaćini i uvek lepo igrati pred pirotskom publikom. Što se tiče mojih, stvarno, znači veoma bitna pobjeda za nas za gore, jer mi jurimo, nama je prvenstveno cilj kad smo se sastali da igramo, uđemo u play-off i posle šta Bog da dalje. Što se tiče prve četvrtine, odigrali smo stvarno veoma loše, imali smo čak mislim 16 izgubljenih lopti i onda smo, što se reklo, trener je nas pustio ovdje nervozno, nas pustio, idite u slačionicu i dogovorite se među sebe šta će raditi i kako ćete. I ja sam tu stvarno kao najiskusniji i kapitan ekipe uzao malo i direktno na njih, dogovorili se hoćemo da igramo košarku i nećemo, uzao sam malo na sebe pleća, povukao sam koliko sam mogao i oni su se na kraju vratili su to u posljednju četvrtinu da smo dobili, mislim da je 29-11. Tako da, eto, još jedno, stvarno, svaka čast svima i idemo dalje. Pirot je izgubio u Kotežu pred dve nedelje, tri. Mi smo izgubili prošle nedelje, isto gubili smo 25 razlike pa smo se vraćali. Tako da svako može da pobedi. Nijanse odlučuju i mislim da svaka pobeda na gostujućem terenu vredi duplo. Tako da ja se nadam da ćemo stvarno i mi i Pirot, jer je meni, Pirot je meni tu možda i najbolja ekipa u našoj grupi, realno gledano, i još imali smo ovaj sreće jer oni su dogovorili jedno pojačanje, vraća se, mislim da se Gašić vraća, sutra se vraća, tako da mislim da njih nema zime i ja se nadam da ćemo i oni mi tamo od januara da kandidujemo se gore za KLS. Trenutno je u Pirotu 3 stepena, vlažnost vazduha 98%, vazdušni pritisak 969 milibara, a duva severoistočni veter brzinom od 1 do 3 metra u sekundi. Da pogledamo vremensku prognozu. Hladno vreme i danas i narednih dana, videli ste u vremenskoj prognozi. Najbolje da ostanete kod kuće i pratite naš program. Sutra sa vama Milica. Doviđenja i prijatno.